Ovo je novi izazov na parara. Zdravo svima, vi ste u novom kulinarskom izazovu. Sad će vam Alice pokazati tortu koju želi, a vi je morate napraviti. Jeste spremni? Vidim da jeste. Odlično, onda idemo. Prvo idu jaja, jel da bako? Jel, eto, razbilo se meni u tanjir. Sad ću izvaditi ljusku. Uj, jaje je tako ligavo. Ja, unuko, sad ću ti pomoći. Gledaj kako se to radi. Da, ne zahvaljuj. Dakle, nastavljam. Malo mi je jednog jajeta. Gotovo. A šta dalje? Šećer. Tako malo šećera? Ali bako, pravimo tortu, mora biti slatka. Ja ću sipati sve. Probat ću. Šta? Sipala si sav šećer? Pa da, je li to loše? A šta ti radiš, bako? Sipaš mlijeko? Onda ću ja. Ej, otvaraj se. O ne, sve sam prošla. Ali tu je ostalo malo, ne brinite. Gotovo. O, bako, mogu li da pozajmim malo brašno? Uj, svuda mi je brašno. Bako, jel mi prljavo lice? Jao, mamice. Ma daj, bako, eto, sve u redu. Dakle, gde sam stala? Tačno, mislim da će toliko biti dovoljno. Sad treba to sve dobro promešati. Jao, ovim je baš nezgodno mešati. Radit ću to rukama. Jao, kakva je ovo generacija? Ne znaju čak ni mutilicu da koriste, samo telefoni. Bako, šta će u našoj generaciji vaši stari uređaji? Kad postoje blenderi i drugi savremeni uređaji. Gledajte kakvo mi je savršeno testo ispalo. Nije loše. A kakvo je moje testo? Jao, potpuno sam zaboravila na kakao. Moja unuka obožava sve čokoladno. Imat ću najlepše čokoladno testo. Mala će biti oduševljena. A vreme je odneti to u rernu. Juj, moje leđa. Ne mogu da se ispravim. Dobro, dok se testo peče, ja ću nešto isplesti. A šta ću ja? Jašću malo. Čekajte. Upravo mi je pala na pamet dobra ideja. Izmrvit ću oreo kolači i napravit ću koru od njih. Sipam mrvice u kalup, a zatim vraćam se ka testu. Treba ga malo obojiti. Da, moje testo će biti u boje. Biće lepo kao ja. Wow, ovo je neka magija. A sada sipam to sve u kalup. Pogledajte kako je prelepo ispalo. Mogu to staviti u rernu. Ćao, tortice, idem ja. Šef, a šta je kod vas? Ovi diletanti su već stavili svoju tortu u rernu. Tako da je vreme i ja da počnem da spremam. Gledajte kako radi profesionalac. I ja ću obojiti svoje testo. Ali imat ću mnogo više boje. Sada vadim svoje omiljene okrugle kalupe, u koji ću sipati ovo prelepo bojno testo. Moje kore će biti najbolje kad se spreme. Vidjet ćete. Jao, izgleda spektakularno. A dušo, vidi, isplela sam ti čebe. Zaboravila sam testo u rerni. Da vidimo, jel se spremilo? A miris je divan. Joj, pazi malo. Izvinjavam se, ali treba mi rerna. Unuko, kako ti se čini moja kora? Baš je cool. Da, je li osjećaš miris? Šef, gledajte. Jill, daj mi to. Sad ću napraviti prelepu tortu i što je najvažnije, originalnu. To je to. Baka je završila.
Moja torta je već spremna. Da vidimo. Joj, vruće. Kako boli. Sada treba namazati koru nečim slatkim. Naprimjer, tečnim marshmallovom. Ali prvo treba probati, naravno. Ukusno. Sigurna sam da će se Alice to jako dopasti. O, pogledajte. Našla sam svoje zalihe slatkiša i čokolade. Sad ću ukrasiti svoju tortu sa tim. Pogledajte kakvo lepo srce sam napravila. Divno. Svaka mi čast. Ma dajte, ne treba aplauza. Jao, mamice, torta je predobra, moram je probati. Što je, Bako? Jao, tačno, izvini, naravno da je neću jesti, ovo je za tebe. Moje kore su također spremne. Miris je prelep. A vreme je da sastavim svoju savršenu tortu. Pogledajte kakve lepe boje. Namazat ću svaku tortu šlagom. Onda šlag treba izravnati uz pomoć lopatice. Da, odlično mi ide. Ukrasit ću sve slatkim konfetama. Lepota. Sad ću staviti još jedan sprat. Yummy. I dodati čokoladne prelive različitih boja. Da, u pravu ste. Hoću da napravim čokoladnu dugu. Odličan završetak moje torte. Savršeno. O, završili ste? Onda hajde da probamo vaše torte. Wow, kakve lepe tortice. Je li to Rapunzel? Prelepo. A ovo je njena haljina. Jedva čekam da probam. Sviđa mi se. A kakav ukus ima torta? Sviđa mi se, super. Jao, drago mi je, dušo. Sljedeće će biti ova torta. Čokoladne bombone, obožavam ih. Jao, i torta je divna. Sestro, svaka čast. A ova torta izgleda nerealno. Je li ova duga jestiva? Jeste! Čokoladna je cool. A vreme je da probam tortu. Jedva čekam. O, da! To je pobjeda. To! Čestitam na pobjedi, šefe. Kako smo došli ovdje? Šta je to? Nadam se da je tamo nešto ukusno. O da, to je bomba. Leži, sad će eksplodirati. Izgleda da je polomljena. Nešto nije u redu. Shvatila sam, to je slatka bomba. Tako je ukusna. Oduševljena sam. Wow. Ne mogu da se zaustavim. Želim još. I ja bih htjela da probam. Ne, to je sve moje. Tako si brzo sve pojel? Ostao je posljednji deo. Prvi put jedem štopericu. To je mnogo lepo. Preporučujem svima da probaju. Stop, kakav je to zvuk? Jel čuješ? Dolazi odatle. Šta je tamo? To je prava bomba. Tako je, prava je. Joj, u pomoć. Šta se dešava? Gledaj. Zdravo svima, čula sam da neko ovdje traži pomoć. Ne brinite, spasit ću vas. Imam specijalnu traku. Tako je, sad ste na sigurnom. A šta je ovo? Pitam se kad će eksplodirati. Nije jasno, ali moram požuriti. Joj, da li neko zna kako se koriste ove testere? Ups, mislim da sam sve upropastila. Uradila sam sve što sam mogla. Ćao. Joj, tako visoko. Mary, šta da radimo sa bombom? Ne paniči, imam plan. To mi treba. Mary, to ne pomaže. U redu, a ova piletina? Naravno da ne. Ništa ti ne odgovara, a ovo? Ne, brzo je skloni. Baš je dosadno s tobom. Eto, našla sam. To će nam sigurno pomoći. Sad ću preseći žicu. To je odlična ideja. Jo, ima toliko žica. Koju od njih treba preseći? Mislim da plavu.
Mary, preklinjem te pogodi. To je to. Šta? Jesmo spašeni? O ne, vreme prolazi još brže. Joj! Sva sam u čokoladi. Cool, ja. Ko će od nas pojesti više čokolade? Pobedit ću. Još jedna. Ja nisam ništa gora. Nerešeno. Bilo je super. Pa, otvaramo. Tako sam srećna. To je novi iPhone. Joj, kod mene to je najbolji poklon. Da li smo dobili iste telefone? Ne znam. Sad ću da proverim. Tako ga je zgodno držati u ruci. I još ima puno aplikacija. Samo zašto ne rade? Nešto nije u redu. Joj, pa to je čokoladni iPhone. To još nisam probala. Ukusno. Cool. Ako ti imaš čokoladu, onda je kod mene pravi iPhone. Super. Vreme je da zapalim par selfija. Da, odlična ideja. Nasmeši se. Skloni se, kvariš mi sliku. Tako je mnogo bolje. Pazi se, moja osveta će biti žestoka. Ja sam tako slatka. Joj, u pomoć. O ne, moj iPhone. Tako ti treba. Znači, to si me ti uplašila. Ups, gdje je moj čokoladni iPhone? Nadam se da je dobro. O ne, moj novi telefon. Zašto? Više neću moći da pravim lepe slike. Znam. Mary, šta hoćeš? Hajde da se zamenimo telefonima. Wow, hajde. Daj mi svoj, a ti uzmi moj. O ne, šta mu je? Slomljen je. Chelsea, prevarila si me. Šta? Još i jedan moj čokoladni iPhone? Daj mi ga. Ne odgovara mi takva zamena. Joj, ostalo je samo malo. Čokoladni punjač? Sumnjam da će to pomoći, ali moram da probam. Jao, sad mogu da jedem taj iPhone beskrajno. Blago, Mary. Znam da mi zavidiš. Kako ukusno. Možda ću i ja moći da popravim svoj telefon. Moram da probam. Joj, u pomoć, spasite me. To je bila loša ideja. Baš ti je cool frizura. Ja sam prva. Moj omiljeni Kinder jaje, blago meni. Super. I ja sam ih dobila. Čak 6 komada. Šta, i ti isto? Ko je dobio čokoladna, a ko prava? Juhu, blago meni, kod mene su prava. Moram brže da ih otvorim. Jedva čekam da ih probam. Mlečna čokolada, obožavam je. Unutra su bombone M&M's. Tako je dvostruko ukusnije. Jao, i ja hoću tako. Tako je, imam i ja Kinderi. Kako lepo miriše. Uj, imam pravo jaje. To je odvratno. Tako ti treba. To nije fair. Nadam se da sljedeće jaje neće biti takvo. Plašim se da probam. O ne, i ovdje je žumance. Mrzim ga. To izgleda užasno. Ovo je najgora runda. A meni se baš sviđa. Kinder jaje, to je najbolji slatkiš na svijetu. Tamo je ukusna čokolada i uvek neki poklon. Wow, čokoladne kuglice, cool. Ali hoću ja da pojedem bar jedan pravi Kinder. Chelsea, daj mi da probam, molim te. Ne, kako se Kinder jaje može dati nekome, jesi normalna? To je samo moje. Chelsea, baš si bezobrazna. Šta da radim? Znam, smislila sam prank za Chelsea. Možda će tada shvatiti da se treba deliti sa prijateljima. Ko je da pojedem sljedeće? Evo, to ću. Stop, šta je to tako gadno? Zar ti se nije svidjelo? Jesi li to ti napravila? Pazi se, eto ti. O ne, moje lice. Isprljala si me. Tvoj prank nije uspeo. Fuj, to je odvratno.
Moraš pojesti sva Kinder jaja. Samo ne ovo. Ali šta da se radi? U stvari, imam bolju ideju. Sad će biti minut kuvanja. Šta si opet izmislila? Uzimamo jedno jaje. Ups, uzimamo jaje i razbijemo ga u tiganj. I tako radimo sa svim jajima. I na kraju dobijemo lepo kajgano. Wow, izgleda super. Mary, mogu li da probam? Ne, ova kajgana je samo za mene. Pa dobro. Opasan kuvarski trik. Opa! Kako visoko! Ideja! Eto ti! Ne! Baš ti lepo stoji ovako. Moja kajgana je uništena. Neću više nikad da kuvam. Ja počinjem. Wow, hrana iz meka, super. Sad ja. Jao, i kod mene. Ja ću prva probati. Ova Coca-Cola baš osvežala. Šta? Šta je to bilo? Aha, shvatam. Imam čokoladnu kolu. Tako je. Obožavam čokoladu. Jao, super. Gledaj, to su M&M's bombone. Cool. Čokoladna kola sa M&M's bombonama, to je savršena kombinacija. Hoću i ja. Da probamo. Juj. U pomoć, sva sam mokra. Kako ti se sviđa tuš od Coca-Cole? To uopšte nije smešno. Ups, šteta što si ostala bez kole. Pitam se da li je pomfrit od čokolade? Da, blago meni. Čokoladni pomfrit, to još niko nije probao. Želim da pojedem odmah sve. Divno. Mogu to jesti zauvek. Jao, čak se i kutije može jesti. Jel se šališ? Fuj, lažeš. Nije jestiva. Ostala sam bez krompira i bez Coca-Cole. Nemoj biti tužna, izvoli. Wow, hvala puno. Stvarno mnogo dobra. Stanite. Ko ste vi? Zašto ste došli? Ja sam doktor. Ovo je planirani pregled zatvorenika. A šta je u koferu? Pogledajte. Možda i vas treba da polečim? Neka hvala. Već vidim svog pacijenta. Je li to on? Ma dajte. Pogledajte ga. Psst, Alex, bolestan si. I ja? Da. Kako mi je loše. Srce me boli i stomak me boli. Šta je sa mnom? Jo, stvarno mu treba pomoć. Uđite. Hvala. Zdravo! Konačno! Jesi donela? Da, našla sam tvoju malenu. Dvostruko dno me je spasilo. Eto. Izvoli. Super! Samo što to nije moj prijatelj. Apč. Skloni je. Alergičan sam na mačke. Jao, loše mi je. Jao, sad me još svrbi sve. Juj. Juj, izgleda da je mačka našla sebi drugog prijatelja. Idem da uhvatim tog bezobraznika. Šta je tamo? O, nešto se pomera. Dakle, tu je negdje zver. To nije ono što ste pomislili. Cico, nemoj više nigdje da odlaziš. Izvinite, došla je do nesporazuma. Idem kući. Ja, ovi lekari. Naći ću ovu drugaricu svih mačaka. Stani. Zdravo, došla sam da uspremam. Moram da vas pregledam.
Pa izgleda da je sve okej. Ali nešto ovdje nije u redu. Tačno, pokažite šta imate u kanti. U kanti? Šta to govorite? Pogledajte kako ovdje prljavo. Pustite me, dajte da prođem. Pazi. Misliš da je to sve? Nisam te još pregledala, čistačice. Alex, čao, gledaj brže. Mislim da sam našla tvog ljubimca. Ovaj put sam ga donela u kanti. Da li je ova zlatna beba tvoja? Izvoli. Zlatna? Pa to je riba. Naravno da nije moja. Što? Nemoj da se dereš. O ne, sve sam prolila. Moram hitno da uradim nešto. Ribice, žao mi je, ali nemam drugog izbora. To je to. Šta se dešava ovdje? Čula sam buku. Alex, šta ti je? Izvinite, imam proliv. Joj, zašto odmah nisi rekao? Idemo odavde. Baš nezgodno mi spalo. Dobro je. Oho, a ribicama je baš lepo tamo. Jo, kada će već naći mog prijatelja? Stvarno mi nedostaje. Više nikoga neću pustiti. Kija! Dobit ćete svi od mene. Zdravo, došao sam da radim remont. Vidite, imam čak i kofer s instrumentima sa sobom. Pokažite šta je unutra. Lako. Evo, ovo je sve što mi treba. Stvarno? Čekajte. Dok ste ovdje, možete li mi pomoći? Slomila mi se noga stolice. Naravno, tu će mi pomoći najobičnije traka. To je najsigurnija stvar. Jeste li sigurni? Pa dobro. Pođite sa mnom. Pokazat ću vam šta se tamo pokvarilo. Skoro sam stigla. Hvala, dalje mogu i sama. Ne, to nije sve. Imamo problem u ovoj sobi. Ovdje nema svetla. Morate okačiti sjelicu. Krenite. Eto. Let's go. Da, razumem. Hej, Alex, hoćeš li da uspremiš malo? Obriši barem prašinu. Mislim da treba napraviti rupu ovdje. Sad čim da je napravim? Mislim da će čekić biti taman za to. Ne, neće. Treba mi bušilica. Tako je, sad će sve sigurno uspjeti. Idemo. Šta je to? Zašto tako glasno? Smiri se, rade remont. Pa, rupa je spremna. Ostala je najvažnija stvar, da gurnem ljubimca kroz nju. Nadam se da je prase taj prijatelj o kojem je pričao Alex. Šta je to? Šta se desilo mom prijatelju? Joj. Alex, šta je bilo? Kako si? Šta se desilo? Pitam se šta je video. Jao, je li to svinja sa ušima psa? Jao. Očigledno sam opet pogrešila. Pa dobro, nastavit ću da tražim. Kakav smrad. Vreme da operem cipele. Tišina, beba spava. Došli smo da vidimo našeg tatu. Stanite, prvo dokažite da se poznajete. Da, evo naše fotografije. Pa dobro, onda u redu. Mogu li da se poigram sa bebom? Nemojte, spava. U redu, uđite. Okay. Moj dragi prijatelj. Alex, opet sam ovdje. Zar me nisi prepoznao? To sam ja, Mila. Ovog puta sam ti sigurno donela pravog prijatelja. Pogledaj. Pa
Jel to? Dužo, druže, napokon sam te video. Dođi kod mene, mali moj. Baš si mi nedostajao. Imam poklon za bebu. Eto. Šta? Šta se dešava ovdje? Mila, to je već previše. Konačno sam te uhvatila. Od sad ćeš sedeti zajedno s Aleksom. Jel ti jasno? Molim vas, poštedite me, nisam ja kriva. Htjela sam kako bolje. Kakav užas, jesam li stvarno u zatvoru? Molim vas, pustite me. Ne, lepo se provedite. Ne, spasite me. U pomoć.